Hoćeš ludilo? Evo ti ludilo, reče Honor i izbaci telefon od 200 megapiksela i baterijom koja traje verovatno duže nego tvoja posljednja veza. Stigao je Magic 8 Pro i to globalno. Unutra kuca Snapdragon 8 Elite Gen 5 i to je nešto najjače što postoji trenutno. Nema seckenja, nema grejanja i, kako ono kažemo mi, čista mađija. Ali pazite sad ovo, mi globalci smo opet malo zakinuti. Kineska verzija ovog telefona ima 7200 mAh bateriju, a ova globalna, odnosno ova naša, ima samo 7100 mAh. Mislim, realno, ko će da primeti tih 100 mAh razlike. Ali eto, čisto da se zna ko je miljenik, da ne bude da smo se pomjerili sa tim. Punjenje je naravno od 100 W, što je bolesno brzo i jako korisno. Mogu vam reći, imao sam telefon od 120 W punjenje. Znate koja je to milina? U stvari, ako niste koristili, ne znate. Verujte mi, mislio sam da je beznačajno, ali značajno je. Ekran je svetline 6000 nita u piku. Gledaš sunce, gledaš ekran, bolje vidiš ekran. I što je jako bitno, IP69K zaštitu na vodu i prašinu, što znači da nije samo vodootporan, nego možeš da ga pereš pod visokim pritiskom, pod mlazom, što realno ne znam ko će da uradi, ali i zašto bi to radio. Ali dobro, ako neko hoće i ima potrebu to da uradi, može. Ali glavna zvezda ovog telefona je kamera od 200 megapiksela i 100 puta digitalni zoom. Bukvalno paparaco oprema u džepu, ako vam je to bitno da se time bavite. Plus selfie kamera koja ima onaj 3D senzor za uključavanje licem, kao iPhone, samo što nije iPhone, ali ima 3D senzor za uključavanje lica. Cena ovog uređaja je oko $1100 u Maleziji, što znači da će nas malo dodatno da oderu, tako da vidjet ćemo koliko će biti cena u Evropi, ali sigurno više nego $1100 koliko je u Maleziji. Ali ukoliko Honor zadrži ovakvu cenu za ovakav ekran, bateriju, sve što nudi ovaj uređaj, Samsung i Apple bi mogli ozbiljno da se preznoje ove godine. A šta je vama najbitnije? Zbog čega biste kupili ovaj telefon? Da li je to kamera koja je monstruozna? Da li je to baterija koja je još monstruoznija, može da traje par dana? Ili je to što možete da ga perete pod visokim pritiskom? Verujem da je ovo zadnje većina. Napišite mi u komentarima, a mi se čujemo u sljedećem videu.